Novim njivama u Bačkoj Palanci su samo dan pred snimanje ove reportaže bili uljana repica, ječam koji su čekali da budu skinuti. Sada nema ničega. Ogoljene njive kao da je jesen. Trud i rad nestadoše za samo pola sata. Dolazilo je sad zapad odande, otprilike. Koliko je trajalo sve to? Poko pola sata. I jaka kiša, grad, oluja, sve odjedno. I nakon pola sata što je ostalo na njivama? Pa vidi se iz priloženog. Znači samo badrljica kao da je jesen, da je sve pokoša. Repice, šljiva, vidi se da je izguljena, da nema jednog lista uguljeno. Sad tu osiguranje će priznat za ovu godinu, a za iduću šljiva hoće imati, oprskali smo je, zaštitili te rane i to odmah ujutro posle 12 sati. Sad čekamo da vidimo šta će se dešavati, će ponovo poterati list, neće. Odavde, jedno 3-4 km iza mojih leđa i vamo levo do Temerina išlo. A vamo preko u Hrvatsku Ilok odande i došlo, isto je potučeno. Znači on negdje od Bosne, znači. Je li tako bilo i prošle godine? Da. Ali prošle godine nismo imali let, pa smo gore prošli. Poleglo je, suncokreta nismo imali 200 kila, platili smo im osiguranje, pošto nismo osigurali od ne ovoga oluje, to smo tek posle saznali da je bilo malo leda, mi bi dobili osiguranje. Evo ove godine smo osiguravali i od oluje i od grada. Ovo je tri nevremena u 5 godina. 19. je bio grad u julu mesecu i mogli smo ti neki kukuruza da napravimo silažu, da prehranimo krave, a ove godine je poranio tako da od ovi kukuruza nema ništa. 2019. nam je ostalo baš pšenica i ječam, pa smo imali za hranu. Evo, moj ječam je tu u ovom potezu, kako ovako izgleda, je 30 hektara žita, 30 hektara ječma i 50 hektara kukuruza i 50 hektara soje, sve ovako izgledaju. Za pola sata nema ništa. Za pola sata 156-7 hektara je nevreme odnelo. Ne računam lucerka, evo ovde preko puta, nije povaljena je, šta će biti, ne znam. I šta sad, gospodine? Čekamo procenu da vidimo šta ćemo dalje. Apokalipsa od nevremena pogodila je Vojvodinu početkom juna. Nevreme praćeno gradom najviše je nanelo štete Bačkoj Palanci i Temerinu. Veter je obarao stabla, oštećeni su krovovi, fasade, automobili, a pojedine mesne zajednice ostale su bez struje i vode. Ipak, nevreme je najveću štetu napravilo na njivama gde su oštećeni usevi. Na velikom broju njiva ne može ni da se razazna šta je bilo posejano. 100%, tu nema, ni jedan vlat nije ostalo. Znači što je ostalo, to je dole leži odsečenje. Kao da je prošao mulčer ili ta rup ili. I šta dalje? Pa ništa, osiguravati i dalje. Čekamo, danas izlazi osiguranje na teren. Da vidimo šta će proceniti, to parskati totalima ili nešto preoravati, gariti, održavati iduću godinu više sreće. Ja imam za kućne potrebe svinja i to, pa ja malo ishranjujem, ali toliko mi je ostalo da ishranjujem. Povrće mi je dobro, ostalo mi krompir, nije ga, taj deo nije dobio. I ovo što imam u selima, u Obrovcu, u drugim mestima, to nije bilo nevreme. A što se tiče voća, to je isto potučeno sve? Potučeno, da. Ovaj mi gore voćnjak tu, a onaj malo je bolje prošao, imao štećenja, ali sad procenitelj će reći ili će ostati za rak ili ćemo gledati kad dođe berba šta je ostalo, pa onda još jednom da procenu. To je sve stvar dogovora između osiguranja i mene. Procena isplati, ali sad ićemo kupiti. Meni u opštini, u novoj teritoriji se malo seje ječma, jer ja imam farmu krava od 400 grla. Meni treba hrana. Možete li imati par, ali nemate di da kupite. Jer ovaj kukuruz je bio za silažu. Ovi drugi prijatelji što seju, oni seju za zrno, to je stabljika niže. Nije isto silaža od kukuruza koji su namenjeni za silažu i od kukuruza koji su namenjeni za zrno.
jer svaljivost biljke je drugačija. Uljana repica je samo dan posle oluje trebalo da se skida. Pšenica je na mnogim mestima jednostavno ostala bez klasa. Šteta je tolika da će na većini parcela morati da pretanjira usev i poseje novi. Mora se obraditi, znači ovo je sad kao da smo sve imali pod pšenicom i da je pokošeno, znači mora se ili gariti ili prskati totalima, gruberisati, znači dodatne troškove imamo. Uglavnom se mora održavati zemlja, znači da se ne bi zakorovilo. Paori iz ovog mesta su očajni. Uloženo je truda, rada, znoja i novca i za pola sata sve je nestalo. Šta ovde može biti? Tu je 100%, ovde je 100%, tamo je 100%. Kako su vam iskustvo od prošle godine kada se to sve završilo? Pa, isto je bilo ovo? Pa prošle godine bilo olujni vetar pa smo nekako pokupili. Nije to bilo sjajno, ali smo pokupili. Nešto smo skinuli. A sad šta da skineš? Sad je bio let, prošle godine je bio olujni vetar sa pijavicom koji je povalio, a smo uz pomoć sami sebe nekih hedera koji nisu namenjeni za nešto da rade, smo s njima skidali pa smo koliko toliko skinuli kukuruza za silažu i za zrno. Pa bilo je nekog roda, ne može reći da nije bilo, bilo je, ali je bilo nenormalno, nevreme je bilo, ali sad je grad odno sve. Sad nema ništa. Ali najgore, to se neće prosušiti, nova će kiša u ponedeljak doći. Oni će nam reći sačekajte da vidimo šta će se oporaviti. Padne kiša, to je juli mesec. Juli i avgust ako zasuši, kad posejemo šta će biti? Ništa. Sejačice koje su nakon prolećne setve ostavljene za narednu godinu, ponovo će morati da se aktiviraju, što je i dodatni trošak, kažu paori. Ali je jedina olakšavajuća okolnost to što je veliki broj useva osiguran. Čekamo i da dođu da... Kako ide sada i postupak cel? Pa oni prave zapisnike, di procene 100%, tu ćemo valjda nešto raditi ili će nam platiti, ne znam. Preporučujem da se osigurava, znači oni što misle ako 5 godina nije pao grad ili nešto, da će on nešto uštediti, ali to ne možete izvući te novce, da i ostavite na strani. To je kao onaj čovjek što ne puši, ovaj što puši, onaj što ne puši, on ništa nije uštedio, ovaj što puši, on svaki dan troši. Tako i ja, svake godine osiguravam, pa onda dobijem na gomili nazad. I mirnije spavam, upuštenije. To je sva priča za sebe. Igraju ruski rulet, pa ako prođemo, prođemo. Mi obrađujemo 400 hektara zemlje i da igramo... Nisu, vidi, država ovde vraća. A šta ćeš sad? Zadužio si se, ko nije isfinansirao, pa se zadužio, treba novo. Nije se razdužio ni od prošle godine. Ovo je drugi put za manje od godinu dana da izuzetno jako nevreme pogađa ovaj deo Vojvodine. Podsjetimo, superćelijska oluja nosila je sve pred sobom u Bačkoj Palanci u julu prošle godine, a žitelji ove opštine još se oporavljaju od tog nevremena. Prema procenama, ovoga puta su pričinjene velike štete na poljoprivrednim usevima na površini između 4 i 5.000 hektara. Podaci su Bačko-Palanačkog opštinskog štaba za vanredne situacije. Takođe, oštećeni su stambeni objekti, škole i vrtići. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.